Ako ja zaspim u 8, a ti u 9, imaću tačno sat vremena dok ti ne uđeš u REM fazu sna. Kada uđeš u REM fazu, ja ću ući u sobu i ti ćeš dobiti paralizu sna. Kada se probudiš iz paralize, obojica ćemo biti u snu. Ako zakasniš, zauvek ću ostati u snu. Imaćeš oko 40 minuta. Ne znam, gurni me sa kreveta, tako ćeš me najlakše probuditi. Jel si uspeo?
Ovako je bilo. Kapiraš? Morao sam da zapamtim šta je pisalo. Jer ne mogu da uzmem stvari iz sna u pravi život. I? Šta je pisalo?